Ako vam je neko poklonio lepu ružu, možda poželite da u svojoj bašti imate istu takvu. Ili možda već imate prelepu ružu u svojoj bašti, pa želite da je razmnožite i dobijete više takvih ruža. Svoju želju možete da pretvorite u stvarnost. Ostanite sa nama do kraja ovog videa i saznaćete kako. Danas ćemo vam pokazati kako se uzgaja ruža uz pomoć krompira. U potrazi za najboljim načinom za razmnožavanje ruža, ova metoda se pokazala kao veoma uspešna. Pa da krenemo. Pre nego što posadite ružu u krompiru, prvo treba da pripremite reznicu. Na reznici uklonite. Isecite je pod uglom od 45 stepeni. Nakon toga, donji deo reznice treba posaditi u krompir. Najbolje je da prvo napravite rupu u krompiru uz pomoć nekog oštrog alata. Sada stavite zemlju u plastičnu flašu u kojoj ćete posaditi reznicu. Krompir je idealan za ovaj posao, zato što je odličan izvor vlage i hranjivih materija, naročito skroba. Skrob pomaže da se žile brže razviju.
Treba naglasiti da je ova metoda razmnožavanja ruža uspešna 70%. Da bi reznica pustila koren, potrebno je da budu zadovoljeni određeni uslovi na koje treba obratiti pažnju. Krompir treba da bude mlad, nedavno iskopan iz krtole. Reznica ruže treba da bude sveža i zelene boje. Dužina reznice treba da bude 15 do 20 cm. Reznice treba seći krajem maja kada je ruža u cvetanju. Ne preporučuje se upotreba reznica sa precvetalih ruža, jer se one ne ukorenjuju. Najpodobnije su domaće ruže. Reprodukcija reznicama je moguća i od ruža kupljenih u cvećari, ali ne od onih koje su stigle iz uvoza, jer se one tretiraju konzervansom. Preporuka je da se reznica zaštiti od spoljnih uticaja, pa je treba poklopiti gornjim delom flaše. Zato nemojte da koristite predugačke reznice. Ako ste sve uradili po propisu, reznica bi trebala da pusti koren za 15-20 dana. Kada počne da razvija izdanke, uklonite gornji deo flaše i sadnicu možete postepeno da iznosite napolje, da se polako prilagođava uslovima spoljašnjeg okruženja. Sada ste spremni da isprobate ovaj metod. Mnogima je uspelo, pa će uspeti i vama. Pišite nam u komentarima o svojim rezultatima. Svako iskustvo je dragoceno. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovaj video. Ako vam se dopada, pratite naš YouTube kanal klikom na crveno dugmence subscribe ili prati. Time ćete podržati naš rad. A mi svojim radom svakako podržavamo vas i svima želimo dobro zdravlje. Srdačan pozdrav!